Ćao, drugim spodom u mom kanalu, danas igramo NBA Live. Pa ajmo da krenem, ne znam koja je ovo već epizoda, druga, treća, četvrta, peta, šesta, ne znam koja je epizoda. Samo znam da ću posle ove epizode prestati da snimam više, da ću prestati da snimam NBA Live. Znači, neću prestati da snimam za na YouTube-u, ali ću prestati da snimam NBA Live, jer ne podržavate baš, nemam baš puno prikaza na ti, mislim imam prikaz, ali nemam lajkove, znači samo ignorište. Ali dobro ljudi, da otvorimo paket, ajmo krenemo, paket, NBA Global. Ok, da imamo šta, da ima season game. Idemo protiv Brooklyna da idemo. Takmicu, protiv Brooklyna, ajmo krenemo. Da ljudi, ako ovaj klip, sačekajte. Za tebe ljubavi ginem. Za tebe ljubavi ginem. Za tebe ljubavi ginem. Evo da ljudi. Moja nova petorka je boloče. Imam Ginobilu petorci. Novi igrač. Da ljudi, preto što snimam za NBA. Na NBA Live. Jer ne podržavate baš klip. Imam prikaze, nemam lajkove, ali nemam dislajkove. Zašto imam više lajkova nego dislajkova, ali to ima malo lajkova jer ne znam zašto, ne znam, ne volite ovako da igram preko telefona, zato ću ja prestati s njim glavnom igrice preko telefona, a možda još neku igricu snijem, da. De je Ginobili, meno Ginobili, meno Ginobili. Ljudi, počet ću novi serijal, isprobavanje novih igrica, tako zvati novi serijal. Naprimjer, instalirat ću nove igrice i onda instalirat ću nove igrice i naravno kad instaliram ja ću snimiti, to je prvi utisci i da li vi možete da instalirate, naravno ja ću vam reći da možete, ne možete, ne morate kako hoćete. Da, pa, ajmo da krenemo. Okinem, za tobom ljubavi girem. Ljudi, za 20 i nešto, nekoliko dana počinje škola. Pa od škole će možda biti svaki dan po jedan klip, ali svaki dan po jedan klip. To neki na telefonu, jer nemam vremena, bukvalno peti razred, sad moram da se uči. Počne, sve mora se radi. I kakvo zakucavanje, bit će ili pre škole ili posle škole klip. Tako zavisi, ili pre podne ili posle podne izlaze klipovi. Ovako, tako da ne mislite, napustio Viktor YouTube kanal, napustio, nisam napustio. Samo imam obavezu u školi, tako da ako ne bude klipova, ne morate pišete zašto ne snimaš, zašto ne snimaš. Ne snimam zato što imam u školu. Imate i naravno vid, tako da vi nećete gledati toliko puno klipova. Ajmo da krenemo, da malo pričamo igrici. Ima loptu, loptu, pringlan, pringlan, pring... Prigioni, Pablo, prigioni, Pablo, prigioni. Ljudi, onaj klip sa Lukom vam se dosta svidao. Tako da, a Luka dolazi kod mene u subotu. Na nedelju da prestava i bit će zajebanci ljudi, znači izlazit će možda 6 klipova. Možda 4 basket, jedan neki gameplay, dupli gameplay. Svašta možemo, možda ima neka nova igrica. Ne znam kako zove, to moraš da nagađaš youtuber, on ti postavlja pitanje. Naprimjer sad, da li je Balkanac, jeste, nije, kakvu kosu imaš, šta snima. I onda, naprimjer, ti to postaviš i on prilike pogodi. Ja, to je meni baš dobra igrica. Šta ovaj radi? Majke mi, ja ne znam ovdje igram. A da, vidite kakav pas iza leđa, da. Ja ne mogu da dam koš. Ginem za tebe, idemo Manu Ginobili.
trojci nabili, kakva trojka? Ljudi, ne znam šta mi je, nisam... Dobre. Manu Ginobili. Manu Ginobili. Manu Ginobili sa tri. Manu Ginobili. Kakva zver. Kakav pressing igrača Viktorovog tima. Da li će Banja tu da sledi? Gde je Manu Ginobili? Evo ga Ginobili. Evo ga Ginobili. Ginobili se da! Uf, znam trica, ali ne znam dvice. Dvica. Ak idem sa tobo ljubav idem. Idemo sa Ginobilijem trojku. Dvojku, fal mi za lepi banč. Hoću pressing, da igramo. Šta ovaj radi, javate? Zinite. Da tri! Zašto ne daš trojku? A zato će ovaj dati trojku. Manu, bre! Zašto sam te kupio džaba za 5000, jebate. Izvinite. Kupio sam ga za 5000 da mi maši. Čim dao mi više, već 10 pojena. Ne, dao mi svih 13 pojena. Ja kažem, ma zašto maši, zašto sam ti platio džabe? Jogi lep, zato pod ljubiki nemo. No, već zini, niko nije dao pojena. Asa. Trojka! Ginobili! Hoćemo opet za Ginobilijem. Nije Ginobili, nego je Ginobili. Zašto si primio koš, zašto si primio, kakva trojka? Njegova levica je kao moja desnica. Jeste, sve to tako. Ginem za tobom, ljubi, ginem. Iste, znači ja imam bolji čak šut njega, svi li u onom klipu, bang, bre. Manu! Šta te ne volim, manu. Klip. Dobro, ljudi, ovdje ću završiti klip. Idemo. Save, samo save and exit. I za vas, ako imam para, ću otvoriti pack. A nemam para. Damo neki live amounts. Idemo nešto da odradimo ovde, da ima šta kaže. Jer klip neće da mi bude više od 15 minuta, jer onda se iskoro smorite. Moram dati dva koša. Zach LaVine, a zašto promašuje Zach LaVine? Zašto? Izvinite malo što baguje ovaj facecam. Pa da, zato njega osere svaka. A meni ne može. Vidiš? Uvek može da da trojku, sad ne može. A zašto to meni to radiš? Zašto mi to radiš? Ajmo time. A zašto on promaši? Zašto sve legende promaši? Pa zato što ne znaju da igraju. Pa naravno da ne znaju da igraju. Pressing, bre, pressing, hoću pressing. Ajmo samo barem dvojku da damo.
Pa vidi ovo, bre. Ričovat ću. Rič quit. Lazov klipa. Victor Rejdrova. Ja moram dati te poene. Neću više, ej, Rejdrovat ću. Kocava neka, kocava. Dobro, ljudi, to je bilo to što tiče epizode. Ako ste svidjeli, ostavite like, share i subscribe. Ne znam da li ću nasviti, ne znam da li ću nasviti. Možda da, možda ne. Najvratim da ne. Ćao. Zrejdroval sam. Aljubo.